Šta sam drugo mogao da uradim? Uradio sam sve što sam mogao. Da, Flex, žao mi je, ali to nije dovoljno. Nisi ispunio izazov. Ne mogu da uradim ono što tražiš. Ja prosto nisam mašina. Onda zbogom, Flex. Kako to misliš zbogom? Žao mi je, ali morate napustiti ovu stvarnost. Ne, molim vas, ne! Da, malo čudan početak. Iako ovo nije početak, već kraj ove priče. Priča o meni i ovoj strašnoj, užasnoj aplikaciji koja mi je uništila život. Pa uništila. U početku mi je čak i život učinio boljim, mada ne. Prvo mi je to upropastilo život, a posle ga je učinilo boljim. Ok, ukratko, vratimo se na početak da se pretplatite na kanal i vidjet ćete sve sami. Sine, ustaj! Probudi se! Moraš da odeš na taj doodle art danas, sećaš se, Felix? Hajde, ustaj! Odmah! Mama, ja sam Flex. Felix. Bilo bi još bolje da me zoveš Fiksi. Ok, upoznajmo Fleka, odnosno mene i celu ovu priču o meni. Imam jedinstvenu sposobnost da upadnem u nevolje i mrzim da me nazivaju pravim imenom. Zaista ne volim svoje pravo ime. Felix! Imaš tako lepo ime. Tvoj otac i ja smo tako kreativni, zar ne? Da, to je moje ime, ali i mačka za reklame. Da, zdravo. Hej, ne spavaš? Naravno da ne. Nisam spavao celu noć jer imam novi telefon. O, želim to da vidim, stvarno. Reci mi da se nisi predomislio da ideš sa mnom na doodle art. Da, nisam se predomislio da idem sa tobom u ovaj tvoj studio. Dobro, čoveče, ovo je zaista moja šansa da budem drugi Eminem. Ok, vidimo se tamo, ajde. Vidimo se. Konačno. Daj da ga vidim. Govoriš ti o ovome? Čoveče, ovo je novi model. Aha, Ladno. Slušaj, čak bih napisao i rep o ovome. hajde. Okej. Flex se opušta sa novim telefonom. Devojka se zaljubila u njega. Ovo je Lil. Puno ime je Leonard. Lil je reper, odnosno Lil sebe smatra reperom. I šta misliš? Spotify i Apple bukvalno plaču za tobom. Da. Hej, izvinite što prekidam. Ti si nov, zar ne? Pa, da. Aha, Felix i Leonard, jel da? Ne. Bolje Flex i Lil. Okej, ja sam Chris, idem na koreografiju. Ovo je Chris i ona je kraljica plesa ovde. Šta ti radiš? Igram. Zamolili su me da vas na brzaka obiđem i da vam kažem šta imamo ovde, jel da? Okej. Da, Okej. ajde. Pa, kao što ste već shvatili, ovo je korporacija doodle arta. Postoje apsolutno sve vrste kreativnosti, od vokala do robotike. A rep? A, da, tu je rep. O, da. Rekao sam ti. Opa, kakav ovo sastanak imate? Volt? Ovo nije sastanak. Momci, upoznajte Volta. Ovo je Volt, on ide na robotiku. A vi? Ja na rep. Ja ne znam još ni sam. Na svemu sam sad. Aha, znači prirodne nauke. A imaš ti problem sa tim možda? Ne, naravno da ne. Kada dođe apokalipsa, verovatno će vaše pesme i pozorišne predstave da spasu ovaj svet. Sigurno je sve do vas. Ubeđen sam. Jel potrebno odmah da budeš grub? Grub? Ja grub? Ovo je bio samo trenutak prosvetljenosti. Vidimo se. Pa, ovaj lik je Volt. On je glavni štreber i genije dadal umetnosti. On je veoma pametan. Njegove mane je to što me jako razbesni. Jako me razbesni. Bože, Volt, šta si učinio? Vidi. Jel dobro? Šta sam bre uradio? Bukvalno ga nisam ni dotakao. Dođevala, to moj novi telefon. A pazi bre sledeći put, ja onda budem kriv. Već mrzim ovog Volta. Ma ne brini se, bit će sve u redu. Jako mi je žao. Želite li možda u kafić da popijete nešto? Idemo. Hajdemo. Hej! O, čao, Chris, pomozi mi, molim te. Daj da ti pomognem. Ćao, hvala, ja sam Mel. Šta? Melody, ali me svi zovu Mel. Ovo je Mel. Mel je melodična devojka u svakom smislu te reči. A, ja sam Flex. Drago mi je. A ja sam Lil, Leonard, ali svi me zovu Lil. Drago mi je.
Momci, izgledate mi tužno, ili mi se čini? A, da, imali smo neku smetnju. Hajde idemo na kafu. Ispričat ću ti sve uz šolju kafe. A, idemo. Upravo sam to hteo da predložim. Ćao, čao. Da li želiš nešto? Da, Zen, želimo nešto da ublažimo stres. Još nemaš 18 godina. Mogu ponuditi ladni čaj sa kamilicom. Okej. A šta imaš ovde? Spremamo žurku u čast početka obuke za Novajlije. Ja sam Zen. Ja sam Flex. Ja sam Lil. Čoveče, idemo odmah na žurku. Pa ne znam, znaš, moram da popravim telefon. A šta nije u redu? Da, nevolja. Ova nevolja se zove Volt. Pusti ga da on to popravi, on je najbolji u svom poslu. Misliš da mu se može verovati? Sve zavisi od toga kako predstavite problem. Hajde da završimo s ukrašavanjem svega ovde, a ja ću odlučiti o svemu. Hej, Volt! Volt! Da? Dođi ovamo. Čuo sam da se dogodio incident sa telefonom novog momka. Da, i ja sam to čuo, mislim, trebao bi da vodi računa o tako skupom telefonu. Pa da, došlo do takvog kvara da je skupo da dajemo sad u servis. Šta? Pa to je tako lako popraviti. Da, stvarno? Da, takve stvari sam popravljao u vrtiću. Hej, novi, Flex! Šta Hajde, hoćeš? dođi ovom. Hajde, molim te, daj mi taj tvoj telefon. A zašto bih tebi verovao? Flex, potpuno poverenje, naravno, graniči se sa ludilom, ali bez rizika ga uopšte neće biti. Pa dobro. Vraćam ti ga brzo. I šta kaže? Idemo na žurku. Izgleda da da. Odlično, onda ću te dodati na listu. Kakvu listu? Pa ovako, činjenica je da na našoj zabavi sve Novajlije moraju da predstave svoj talenat. Šta? Odlično. Pa okej, idem na koreografiju. A ja imam čas repa, vidimo se kasnije. Idem i ja sa Ćao. njom, hoćeš sa nama? O, čini se da da. Po svemu sudeći čeka me ovaj čas srama. Dobro, idem na tvoje koreo... Čekaj! Da, situacija nije laka. Saznate kako sam pokušao da se izvučem iz toga u sledećoj epizodi. Napišite svoje mišljenje u komentarima i ne zaboravite se pretplatiti na kanal da biste videli moje rešenje.